Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveizrael.org. Da, jedna reč, loveizrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Make no mistake about it. Money is important. Nemojte pogrešiti. Novac jeste važan. A često kada čujete da neko govori, poučava iz Biblije i govori o novcu, prva stvar što će vas naučiti je princip upravljanja. Ali pre nego što naučimo ove principe ili bar pre nego što ih sprovedemo u praksu, moramo da se uverimo da je naš stav ili naša perspektiva u vezi sa novcem e, I evo istine koju danas želim da podelim sa vama. Tek kada imamo odgovarajuću perspektivu za Božije carstvo, tek tada ćemo imati odgovarajuću perspektivu i u pogledu novca. Sad, novac jeste važan i ne možete jesti, nemoguće je spavati na mestu koja je toplo zimi i e, e leti e, hladno gotovo sve što radimo zahteva određeni nivo financija. i zato moramo da naučimo kako da gledamo na novac kako bismo ga mogli pametno mudro koristili na način koji pokazuje našu veru u Mesiju Josu uzmite svoju bibliju i pogledajte sa mnom evanđelje po marku 10. poglavlje evanđelje po marku 10. poglavlje Mi smo prošle nedelje završili uh, uh, m, zapravo o Ješu i o uh, ovom uh, bogatom mladiću uh, i zbog ljubavi prema novcu ovog čoveka više je voleo nego carstvo, on je bio spreman da se udalje od Mesije. Mnogo puta se bojim da nam Mesija pruža priliku da mu služimo, da ga proslavimo i da uh, budemo upotrebljeni od njega, ali zato što nemamo perspektivu carstva, mi imamo svetovnu perspektivu, onda se udaljavamo od te mogućnosti i tog dobrog dela, blagoslova koji Bog želi da preko nas donese nekom drugome, to ostaje neučinjeno. Sad Mesija govori o carstvu i o financijama. A kada je ovo govorio, učenicima je bilo veoma teško da to prihvate. Nisu zapravo to razumeli. Pa hajde da nastavimo tamo gde smo stali prošle nedelje, kao što sam rekao u Evanđelju po Marku, 10. a počinjemo sa stihom 23. U ovom odlomku, nakon što sam dao tu izjavu o to, tom um, mladoj um, osobi, u stihu 23. kaže da je Josua se okrenuo i rekao svojim učenicima koliko je teško onima koji su, to jest bogatašu, da uđe u Božje carstvo. Problem je sada u ovome. Ljudi često imaju bogatstvo, bogatstvo zato što su ga e, e, jednostavno jurili za tim i postigli, ali po bezbožnim metodama. Istekli su mnogo toga umesto da to koriste u svrhu carstva. Dakle, Mesija donosi jedan opšti princip i kaže koliko je teško onima koji imaju bogatstvo. Sad, neke Biblije koriste drugi tekst koji kaže oni koji veruju u bogatstvo. Ili, reč doslovno znači imati poverenje u novac. Kako im je teško ući u Božije carstvo? Ali ono što želim da vidite je odgovor učenika. Pogledajmo 24. stih. Ali učenici, ovde nam govori, učenici su bili zapanjeni njegovom reču. Zašto je to bilo? Pa danas mnogi ljudi e, poučavaju Bibliju i govore o novcu. I mnogi ljudi će vam reći da ako ste verni do stepena u kojem se vaša vera povećava, napredovaće i vaš prosperitet. A možda su upravo to učenici čuli, i čuli od mnogih učitelja tada. Postoji veza između duhovnosti i bogatstva. I sada Mesija kaže, postoji loša veza između bogatstva i Božijeg carstva. Sad, naravno, tako neko gleda na bogatstvo. Tako su učenici to čuli. Pogledajmo ponovo 24. stih kaže, i otkrivamo da su bili zapanjeni njegovom rečju, I Ješu je ponovo odgovorio, rekao je, i nemojmo ovo propustiti, e, ovde sledeću reč, reč zapravo deca. Prošle nedelje smo govorili o tome, o ovom pasusu koji smo započeli da je reč deteta ili deca korišćena nekoliko puta i prvi put se setite kada je Mesija rekao dozvolite deci da mi dođu ili ne branite im jer takvima pripada Božje carstvo on koristi reč dete ili deca Ono što je važno napomenuti, u većinu engleskih Biblija, oba mesta, ono koje sada gledamo i ono koje smo gledali prošle nedelje, prevedi, prevodi se kao e, e, istim engleskim izrazom, ali u biblijskom jeziku na grčkom postoje dve različite reči prvi put kada kaže dozvolite deci da mi dođu, koristi se reč za veoma malu decu, neko koji ima dve, tri, četiri, pet godina. Uh, nekoga ko, koji veruju bilo šta što im neko kaže. Posebno oni na koje se ugledaju. Ali sada imamo posla sa drugom rečju. Kada Mesija razgovara sa svojim učenicima, on koristi reč deca. To često ima veze sa nekim ko je student, uči, to je učenik, ili sa nekima ko treba da nauči. I o tome on ovde govori. Obraćajem se i kaže, treba trebate naučiti, odnosno trebate sazreti. Zastaćemo za trenutak. Kada govorimo o našem pogledu na novac, kako gledamo na finansije, da li treba da sazremo, da li treba da naučimo određene stvari. I da vam kažem, šta god da naučimo, može biti glavni, za glavnim principom, možemo kupiti knjige čuti poučavanja, ići na seminar, ali dok ne budemo imali pravu perspektivu Božijeg carstva, nikada nećemo moći koristiti te principe u način ili na način koji je ugodan Bogu. Tako, još jedno, učenici su bili zapanjeni što je odgovorio, odvodi ih na stranu i kaže, deco, kako je teško ući u carstvo Božije? Jer, ono što sad kažu 25. stih, Kaže, lakše bi bilo, i sad ovdje je ključ, bilo bi lakše Kamili e, ući kroz iglene uši nego bogatom e, pojedincu da uđe u Carstvo Božije. Sad šta mislite? Na šta je mislio kada je rekao kroz, kam, e, kroz e, Kamila, proći kroz iglene uši? Pa ako pogledamo većinu komentara, oni će vam reći da su gradovi u to doba bili opas, opasani zidovima, a kada bi neko ušao u grad, mogo je da prođe kroz kapiju ili postoje drugi način, a to je bio manji ulaz za pojedince. I ako biste skinuli sve sa kamile i zaista se potrudili, ta bi kamila mogla proći i o tome oni govore. Morate se rešiti svega. Pa je ovdje problema. Ne znam ni jedan činjenični dokaz. Čujem kako ljudi pričaju o tome, ali ne postoji činjenični dokaz za takvo mesto. Takav ulaz u grad jednostavno ne postoji u istoriji. Nema dokaza o tome nigde. Mislim da treba da shvatimo šta Mesija govori iz konteksta. Daje vrlo, vrlo jasnu izjavu. Da je to Dozvolite mi da vas pitam, ako bi vam dao iglu, možete li ne zanima me kako, koliko uh, mla, mlada ta kamila, možete li je provesti kroz iglu? Moj odgovor je ne, apsolutno ne. I to je poenta. On daje izjavu ističući nemogućnost nečega. I to je samo kada potvrdimo da je to nemoguće, tada imamo uh, sa onim što piše ovde u ovom odlomku, to jest na kraju ovog odlomka, pa pogledajmo ponovo, kaže, Kamili je, je lakše da prođe kroz iglene uši nego imućnoj osobi da bogataša je da uđe u carstvo nebesko. Da li to znači da Bog na neki jedinstveni način, Mesija i na neki neobična, to jest ne, neki, neka neobična moda protiv bogate ljude? Ne. Inače, to bismo mogli reći za svakoga. Bilo ko. Nemoguće je. I to ćemo vidjeti za trenutak da bilo ko uđe u Božje carstvo na osnovu svojih sredstava, sposobnosti, mudrosti, dela, bilo čega, ali ono što je ovde naglašeno je ovo. Ako ne budemo pažljivi, imat ćemo pogrešan pogled na novac. I što više novca imamo, vodit će nas. Čovekova tendencija je da više verujemo i to onda u Boga. To je zapravo ljudska priroda. Dakle, teže je, ali nemoguće je zapravo da svi sami po sebi se spasu. Zašto to kažem? Pređimo na sledeći stih, 26. A on kaže, iznad ovoga, kažem vam, i, i učenicima, kada su to čuli, bili su zapanjeni, još jednom su se o tome začudili i rekli su u sebi. 26. stih. Pa ko je onda u stanju da da se spase u stanju da dobro razume. Često sa učenicima zapravo prilično je težak, e, e, jer mi želimo da budemo udaljeni e, od Božije istine u našem razumevanju, ne shvatamo šta Bog želi, nalaže i to je samo definicija i karakter našeg čovečanstva. Ali ovde učenici kažu nešto što je izvrsno. Postavljaju pravo pitanje. Ne kažu pa kako mogu da uđem u Carstvo Božije, Oni kažu ovo. Ko se onda može spasiti? I zaista je važno da vidimo poslednju reč u toj rečenici. Spasiti. Zašto? Zato što je u, u pasivu. To znači nešto što neko prima. Spasenje nije nešto što postižemo. To je nešto što dobijamo. Neko drugi mi to daruje. A jedini koji to može je Mesija Ješua. I to su učenici e, postavili pravo pitanje. Ko onda može da se spasi? 27. stih, Mesija kaže, Ješua, e, odgovarajući reče, e, što se tiče čoveka, i, i ovde kaže, e, čoveku ili ljudima je to nemoguće, e, na isti način koji ćete uspeti da i sami uđete na nebo, tačno je povezan sa tim koliko ćete uspeti imati Uh, uh, uspeha da Kamilu provedete kroz igle na uši. Nećete biti uspešni. Dakle, on to vrlo jasno pokazuje, kaže čoveku ili ljudima je to nemoguće, ali spasenje nije na čovek, već je na Bogu. I zato se kaže, ali za Boga nije. Ljudima je nemoguće, Bogu nije. Jer sve je moguće sa Bogom sad Petar, naravno, ako će biti učenik koji govori, ko će biti prvi? Pa naravno, to je Petar. A Petar to čuje i on odgovara, kao i obično, želeći da se opravda. I ovaj put možda on ima nešto, nešto zaista dobro da kaže, jer pogledajmo 28. stih. Petar počinje da mu govori i kaže, evo, mi smo sve ostavili i sledi i pošli smo za tobom. E sad shvatite da je to ispravan stav. Ako nešto postoji između nas i poslušnosti Mesiji, to je onda velika prepreka. I obično te stvari nisu toliko duhovne, zapravo to su fizičke stvari. I evo ključ. Jedino grešenje za pronalaženje e, sile, nećemo imati tu silu sami po sebi, ali pronalaženje te moći je pomoću svetog duha kada imamo odgovarajuću perspektivu carstva. I to razumemo da ćemo car, da carstvo ćemo biti mi sa živim Bogom u sve vekove. Mi u njegovom prisustvu. Mi doživljavamo blisko s njim i mi znamo same blagoslove Božije. Ta, tada shvatamo koliko je Božije carstvo dragoceno, sve ostalo će biti bled u poređenju sa tim a radi carstva i onih stvari koje su povezane sa carstvom, bit ćemo spremni da ostavimo bilo šta ako bi Bog hteo od nas da to ostavimo. Ponekad on želi da to zadržimo zbog neke druge svrhe, ali shvatite, ako postoji nešto što nismo spremni da ostavimo, onda imamo duhovni problem. Pa pogledajmo ponovo. Petar kaže, Ješuji, yes evo ostavili smo sve i pošli smo za tobom ili sledimo te. 29. stih, Ješuo odgovori i reče, zaista vam kažem, nema nikoga, ja volim ovaj izraz, toliko puta kada Bog govori, govori apsolutno. Kaže, u ovome nema nikoga, nema izuzetka. Sad on to kaže kao način ohrabrenja. E, mislite, ako ovo primenimo u našem životu, da li će to biti sad istina? Apsolutno nikad ne bi uh, ne uspelo ili biti, imati neuspeh. Ponovo, znači, čitamo 29. stih, zaista vam kažem, nema nikog ko je ostavio kuću, braću, sestre, ženu, uh, oca, uh, decu, a neki rukopisi kažu uh, i polja, i evo ključa, kaže zbog mene, znači nije dovoljno samo ostaviti Mnogi ljudi, mnoge religije koje žele naglasiti siromaštvo, samo e, odricanje svega, sad jednostavno nije važno poklanjanje, davanje, nego zašto to raditi? I ne daja davati, već zapravo upotrebiti. Sad smo u tom drugom delu, jednostavno nemamo pravi pogled, već zapravo mi treba da budemo dobri upravitelji, davati zašta? Uh, zbog mene, ostaviti zbog mene, ovde je ključ, i zbog mog jevanđelja. Sad, jevanđelja, obično kada pomislimo na to, mislimo na mesijinu smrt, sahranu i vaskrsenje. Nema problema, to je dobro povezati sa jevanđeljem. Ali postoji još jedna definicija, to je jevanđelje je dobra vest o otkupljenju, a otkupljenje uključuje oproštaj greha. Sad, ono što želim da vidite ovde je e, ono što kaže. Niko ko je ostavio, znači sve ove stvari, zbog meni evanđelja, šta će oni primiti? Evo ključa. Oni će dobiti sto struku. I iznenađujuće je ovo. Kaže, sto struko ili sto puta, ne samo u carstvu. Šta on ovde ističe? Šta prvo kaže? Sada, u ovom vremenu. Sad, u ovo doba, pa ja se odričem svega, bit ću primalac čega, obratite pažnju, sto puta do kuća, braće, sestara, majke, dece, polja i sve stvari. A sad, kako da to razumem? Pa daću vam primer kako ja to vidim. Često ću otići negde da razgovaram i ljudi, ljudi uvek otvaraju svoje domove, svoje kuće. Dakle, bez obzira gde idem, kao da imam dom u svakom gradu. Ja imam ljude i oni u tom smislu nisu porodica, biološki gledano. Ali postoje ljude, ljudi koji se prema meni ponašaju kao prema svojoj porodici. Oni dele sve što imaju. Nemam više potrebe. Dakle, ono što vidimo je kada sledimo Mesijeva učenja. Otkriđemo da imamo porodicu i prijatelje i prijatelje, koji su poput porodice gde god da odemo. I zajedno ćemo se brinuti jedne za druge. Pa šta onda? Mi ćemo tada imati obilje. Mislim, idi u neki grad, nekoliko ljudi, da li biste želi da ostanete sa mnom? E to je obilje. O tome govori stostruko nismo dobri zašto da smo izabrani, ali razumem nešto, kad on to kaže imat ćemo stotinu kuća, braća, sestara, roditelja i polja, šta god, takođe nešto kaže. Sa čim? Na kraju. I ovo nemojte propustiti. Pogledajte sredinu stiha, kaže 30. stih, sa progonstvom. Znači, bit će i patnje. Biće ljudi koji se protiviti evanđelju, suprostavljati sa onome što Bog želi da radimo. A ta vremena progona, pa oni su manifestovali se na nekim mestima u svetu, ali to će činiti na svakom mestu. I to vidimo u vestima, zapravo e, dokaze toga. Naokolo vidimo sve više dokaza da je na putu intenzivan progon onima koji žive zbog Mesije i njegovog evanđelja. Sad čitajmo dalje. Takođe kaže ne samo sada, već i kaže u budućem veku imat ćemo, i nemojte ovo propustiti, večni život. Evo problema. Većina ljudi kada čuju večni život samo pomisle na trajanje. Ali ta reč, taj izraz večni život, dobro je poznata na hebrejskom. A reč za večni je olam. Pojenta je u tome što olam nije samo trajanje, već može biti i prema rečima rabina govoreći o jedinstvenom, uh, jedinstvenom kvalitetu. I to je ono što treba naglasiti, a ne samo trajanje, večno je bez kraja ali takođe i kvalitet tog života i kvalitet tog života je zapravo večni život. To će biti suštinski povezano i to će biti definisano i karakter tog uh, svetlonosnog života biće u saradnji sa carstvom. A kada govorimo o carstvu, to je carstvo pravednosti, mira, pravde, to je carstvo bez kraja. U bilo kom smislu nema ograničenja, nema bilo čega što će faliti. Naprimer, često kada govorimo o carstvu, jedna od usluga u kojoj postoje izgovoreni određeni stihovi koji se odnose na carstvo, je kada smo u šabatu i taj jedinstven, ta jedinstvena služba zvana Havdalah shvata se kao završetak subote, ali sa drugčijim uh, očekivanjem ili barem nadom. A to je, dok to radimo, da se subota ne bi završila, već bi carstvo počelo. I jedna od stvari o kojoj razgovaramo kada e, uh, točimo tu uh, čašu vina i ona se preliva, zašto? Da naglasimo da u carstvu neće ništa nedostajati. Možemo trošiti stvari, nema veze, bit će ih u obilju. Dakle, ovaj večni život je kvalitet, ne samo trajanje bez prestanka, već kvalitet života. A zatim 31. stih kaže, jer će biti mnogi i e, poslednji koji su prvi, a prvi i poslednji, a šta zapravo on to kaže, shvatamo da govori o carstvu, a to je carstvo pravde, I uh, jedna od stvari koja, uh, koja inaugurira carstvo je sud. Sad će biti sud onima koji su izvan carstva, ali postoji i sud, i ovdje je ključ, sud kao nagrada onima koji će biti u carstvu. I zašto se kaže da će prvo biti poslednji, to jest, a poslednji prvi, pa da uh, vam pa postavim pitanje. Kada odete na priredbu, često na koncert, postoji uvodni čin. Ono što je poslednje je zapravo glavni izvođač. Odete na e, bokserski meč i oni imaju seriju bokserskih mečeva i onda imaju konačno glavni događaj. Tako da obično najbolje dođe na kraju. Tako i sa sudom. Uzet će oni koji su u e, veri došli poslednji, to jest koje je njihova vera uh, poslednja vera, a oni koji su prvi došli do vere, odnosno njihova vera je bila prioritet i njihov život to odražava, doći će poslednji. Zašto? Jer taj poslednji sud, taj poslednji aspekt je mesto gde će biti najveće nagrade. Odgaja će, uh, da, zapravo pokaže će patrijarhe velike stubove vere kroz vekove i nagrade će biti uh, podeljene. Dakle, Ovaj izraz da će prvi biti poslednji a poslednji prvi. Sad on govori o ovom razmišljanju u carstvu. O čemu onda on govori? Završimo sa još jednim odeljkom. Započinje 32. stih govoreći o svom odlasku u Jerusalim i odlazi u Jerusalim na Pashu. Pasha festival otkupljenja. Otkupljenje je e inherentno to jest neodvojivo povezano sa konceptom smrti. Nema iskupljenja bez smrti. Pa on ide gore i rekao je učenicima: "Ovo nije prvi put, to je treći put da naglašava: idem gore u Jerusalim i umreću." To čini ovde, ali učenici to znaju. I evo iznenađujuće stvari, pogledajmo ponovo stih 32. I dok su išli putem u Jerusalim, kaže e, e, i on je išao pred njima. E, to je Ješua, znači. Zašto se to sada kaže? Ide na smrt. I znamo da će nam to reći, da će veoma patiti, izrugivaće mu se, bit će sve ubrzano, e, pljuvaće na njega, bičavan će biti i na kraju usmrćen. Od neznabožaca koji, koji će ga raspeti. A šta on radi? On žuri. U ovom pasusu e, se naglašava da on ide pred njima. I zašto to radi? Pa zato što je njegovo otkupljenje suštinski povezano sa carstvom. Kreće napred uzbuđen prema carstvu. Evo još jednog načina razmišljanja o tome. I to je, nikada ne bismo trebali odlagati. Prema judeizmu rečeno nam je, nikada ne odlažite zapovesti. Ako imate priliku da služite Bogu, učinite to bez odlaganja, odjedno. I to je ono što Mesija radi. Iz tog razloga je položio svoj život i došao na ovaj svet. I sada mu je vreme pri ruci da to učini. I ovde je naglašeno da on ide ispred njih. A bile su, kaže, dve stvari. Bile su, bili su zapanjeni ovim, znali su šta će se dogoditi i bili su zapanjeni i krenuli za njim. Kako? U strahu. Strah od čega? Pa strah, opet ovde, strah od smrti. I, dakle, onome što im je, im je učio, jednostavno nije bilo za njega. Upravo ih je učio, oni koji šta, oni koji su ostavili porodicu, prijatelje, bogatstvo, sve zbog mene i carstva, pa svi su bili sigurni da su posvećeni onakvom kakvom su trebali za to carstvo. A kad sumnjamo u veru, šta će se dogoditi? Onda ćemo se bojati. Tako da su bili uplašeni. I šta je uradio sredina 32. stiha? I on ih opet odvodi u stranu 12. oricu i počeo da im govori. I kaže šta će se dogoditi. Te stvari koje će se dogoditi, i kaže 33. stih, evo idem gori u Jerusalim, ili ispred vas, i sin čoveći čoveči će se predati sveštenicima i književnicama i bit će osuđeno, sudiće ga na smrt. I bit će predat neznabošcima, gde će mu se rugati, pljuvati i bičevati. I ono što je ovde važno je ovo. Na grčkom jeziku možemo jednostavno reći da će mu se rugati, pljuvati i bičevati jednom reč njega. Ovde je vrlo neobično da se tri puta posle svakog glagola čini da zamjenica naglašava šta ćemo se činiti. Pa ono što ćemo uh, uraditi je zapravo zaustavite se ovde i sledeće nedelje ćemo se pobrinuti da ovo učenje o Mesiji koji ide gore u Jerusalem na Pasku, da položi svoj život i šta će mu se dogoditi i kako su učenici na to reagovali. I vidjet ćemo da su ovi učenici bili daleko od stava koji je trebao da, da bude u njima o carstvu Božijem i zato su propustili ono što je Mesija pokušavao da podeli sa njima. Pitanje je ovo, propuštamo li mi ono o čemu nas Duh Sveti želi naučiti? Nauči nas, obuči nas, tako da budemo tačno tamo gde Bog želi da budemo, radići stvari koje On želi od nas. Tako da ćemo na kraju biti ljudi koji drugima ispoljavaju njegovu slavu i njegovu silu. Sa tim ćemo završiti do sledećeg puta sledeće nedelje. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.